Paia, tot a costat, da. Mi stați, mi-am dar să stau numai blam ce de comentarii și bine. Malo, ono, mislim, okej, okay, ali ja nisam zadovoljna od prošle sezone. A nije, pa to, on se sprda, vi mogli... Ne, ne, sam ne, si, ne, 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 ne sam si mi ti rekao da je ludo kad nema pitanja, kad nema klipova i to. Dobro, to je prošle godine bilo pa tako. Ne, da. Samo ti kažem, mi ne poznati njega, on se tako sprda, zeza sa svima. Malo je liberalniji, slobodniji, brate, u ne, ali onda mi objasni što, ali nekako ja da nas pitam. Šta se dešava? Da ti bežiš od tako. Čim ti bežiš znači da lažeš. Neću ja da pričam, nemam šta da pričam. Ali nemaš šta da pričam. Lepo sam te pitala, jel imaš nešto da mi kažeš? Nisi htela da pričaš. Apsolutno ne osjećam potrebno ti više ikada priđem. To je to. Zavisi da bi... Mirna sam bila, ništa se nije dešavalo. Nemam pitanja i nemam ništa jer sam mirna. I ne treba mi, ja sam njemu to na početku rekla, meni to ne treba. Ti ako si za to, ako te to radi, onda si s pogrešnom osobom. Ja to ne volim. Ti znaš, ti sa mnom bio celu sezonu, ne volim to. Ne, jednostavno me to ne radi da skačem onda, da me dižu novinari, da pravim fake svađe da bi bila u vezi i da bi zbog tih fake svađa dizali i pitali da znam šta. Ja kad sam u vezi, ja sam u vezi zbog sebe, zato što je meni lepo. A naravno, kura mi... vole kura, druže, ne bi volao nikada me ne podignu, druže. Stavno. Evo, to me pri... ali nije druga druže, strana nije ista. Hvala ti, brate. I onda... Pa daj, djeli, aj sad ću ja munju da daj. Ja tebe sta... zavisi da me podignu, zavisi da me podignu da me pitaju šta imaš da kažeš. Samo pitaš, imaš kašiti do kafe i kad budeš video, gde odakle vada? Video sam gde izvadila, iz torbice. Ukrat će večeras kad bude ustala da ne mogu munja torbicu. Budeš lo WC. Da mislim da me digne neko da me pita pitanja, gledala to ono šta kažeš na to što ti mima flertuješ. Mene prošli put, svaki put kad se podlivi, pozlo mi je druži. Da komentarišem mima. Pozlo mi je druži. Komentariš da mi mima se umešala u vezu. Molim te. Pa blam. Blam. Da, ali objasnio sam ti kako on funkcioniš, brate. On se on objasnio meni ništa. Tamo. On meni nije objasnio. Eto druga priča. Ali nije, on, pazi, on 7 dana nije flertovao ni sa kim. Nije radio ništa. Ja sam ga prepustila u kazinu, dobro, ja otišla kući u 4, ostavila ga do 6, nisam možda imala gram sumnje u sebi da nešto radi. Zato što sam totalno se postavio drugačije, postavio se normalno. Pa što niste popričali tako, brate? Pa zašto ne žele da priča, on beži od toga, neće on da priča o tome, neće on. Čim nećeš da pričaš, znači nešto radiš, pa daj, Terza, nemoj me ti gluposti. Dođi, okay. Aj. Sve, nemoj. Budalo, jedna jakna ćeš da propuriš. Mora da oči, kako se čisti ovo? Lažem vrati. Imaš ja i ti sam... na dogranju event, kako ste? Da. Ja sam sad izdepila, gela sam sve belo. Nije dobro. Ja sam čista, ja sam njega danas pitala, nije htio da priča, doviđenja. Ja ne molim nikoga. Ne njega. Ako je to poenta i centar sveta, izvoli. Generalno svaki je takav. Generalno svaki muškarac kad vidi da gde ne može da dobije šta hoće. Hladna zima kuca na vrata, a ja sam tako sam. Se uno, dečko. Muharem, ne znam. Ma znam Muharema, brate, ali sad... Mislim, ovo. Samo ne